U kulturnom centru Branko Ćopić u Futogu, zahvaljujući dobroj organizaciji mesnog odbora penzionera i volonterskom radu, najstarijoj populaciji u tom mestu olakšan je dolazak do novih elektronskih zdravstvenih knjižica. Mi smo dogovorili sa Fondom zdravstva, prvi put sarađujemo sa njima i videli smo veliku gužvu i naših starijih sugrađana koji tamo čekaju zaista u neprimjerenim uslovima. Načelnica se javila zdravstva i zamolila da li bi udruženje penzionera moglo da prihvati da penzioneri i stariji sugrađani dolaze kod nas. Znači sada u stvari radimo samo za penzionere, da ne bude zabune. Radit ćemo od 27. svakog dana u udruženju penzionera Poštanska 3 od 9 do 1 i po našim mesnim organizacijama. Mi smo to i rado dočekali, mi u Futogu smo se organizovali, što kaže ono, spojili mladost i starost, tako da smo na inicijativu mladih dobili ponudu da i oni učestvuju u tome kako prenose svojim bakama i dekama, tako su dali i jednog volontera koji će da piše ovde da čini tu uslugu. Svakog radnog dana moguće je predati zahteve u terminu od 10 do 13 sati. U sklopu centra je i pošta gde se može izvršiti uplata od 400 dinara. Penzioneri su, kako smo se uverili, više nego zadovoljni ovom akcijom. Super je ovo. Ovo više nek dobro. Ovo je ok. Ne mora biti bolje. Bi tamo čekat po ceo dan, a ovde, evo sad sam došla pre 10 minuta i za 10 minuta ću biti gotova. Hvala im, puno im hvala od srca. Znate šta, ide, puno nas ima i onda svi moramo da idemo ovako, možemo za muža, za ženu, za svoje sve i obavimo za čas. Ja sam predao za moju porodicu u gradu, ne znajući da ćemo ovo raditi, sa pomažem drugi. Moja parola u životu je pomozi da bi ti pomogli. Do sada je bez dužeg čekanja zahtjeve predalo više od 1000 penzionera iz Futoga. U posao preuzimanja zahtjeva su se zdušno uključili svi u kulturnom centru. Zahtjeve primaju ljubazni mladi volonteri. Pa ovo je izuzetno važno za građane Futoga, jer na ovaj način kako pomažemo starima, tako pomažemo i mlađima koji ostaju da čekaju ispred SUP-a. Veliki broj penzionera je zaista došao ovde, poslao svoje mlađe da urade to za njih ako nisu bili u mogućnosti. Tako da je poseban apel na ljude da znaju da ne moraju lično da dođu ovde, može neko da to odradi za njih. Ono što je takođe bitno jeste da i mi ovako mlađi želimo da potpomognemo ovu akciju i izuzetno je važan taj sam volonterski rad koji mi ovde pružamo i taj osmeh na licu i zadovoljstvo građana koji je ovde je nešto što vam još daje snagu da vidite da su dobra dela i dan danas moguća. Kako smo čuli od predsjednika mesnog odbora penzionera i preuzimanje novih zdravstvenih knjižica biće organizovano u kulturnom centru. Još jedna korisna informacija kaže da je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić izjavila da bi do kraja novembra građani trebalo da dobiju zdravstvene knjižice poštom na kućnu adresu. Ona je naglasila da će građani od 10. novembra moći elektronski da se prijave za zamenu zdravstvenih knjižica preko e-uprave.